ovde su zastupljene razne epohe, razni stilovi, znači od akademskog realizma pa sve do konceptualne umetnosti i nadam se da ćemo mi tokom vremena moći da ukažemo na neke interesantne detalje, znači trudimo se da održimo i neke igraonice za decu svake zadnje subote sve do jula. Zatim bit će i predavanja i imamo još nekoliko iznenađenja, pa kad posetioci dođu mi ćemo podeliti sa njima sve te informacije.